Voli me uvek kao sad, i kada ne budem mlad, i kada dani ostave na mome licu tragove, i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. Kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani. Biće u meni ovaj žar, i kada postanem star, i kad mi sede budu sve, u srcu ljubav goreće, i kad me svi zaborave, nemoj ti ruke pruži mi. I kad me svi zaborave, nemoj ti kraj mene ostani, kraj mene ostani. Samo jedna od velikih hitova Marinka Rokvića. Još jedan veliki umetnik ispakao sve kofere i otputovao daleko, daleko, ostavivši za sebe trag koji će činiti njegove pesme. Ovo je samo jedna od njih, ali nikada neće da ga zaborave. Taj glas koji je dirao dušu, srce, taj glas anđelski. Slušala sam ga više puta i uživo i ovako. I bio isto jedan od onih koji je izabrao jednu moju pesmu koju je trebao pevati. Zahar je trebao komponovati. 3 dana pred smrti ja zovem, ne znajući da je bolestan, da pitam što se dešava, ali se niko nije javio. Radila sam odavno horoskop. On je dupla vodolija. Sećam se kao danas. Sunce konjukcije Venere u prvom polju. Znam da je mesec u škorpionu u 10. kući. Rak pankresa, što rekaše. Da je Neptun na MC-u, neko koji ima predivan glas, medijski koji mora biti zastupljen, njegova deca njegovim putem krenuti. Saturn u Vodolije pokosi ga. Nek me laka zemlja i nek moja slava večna. Hvala Marinko na svim dobrim pesmama, ti si zaista bio neko čiji glas je probijao, prevazilazio sve ove obične pesme i pesmičice. Da si bio operski pevač, bio bi savršen. Tvoje deca i tvoji sinovi su nasledili tvoj glas. Divne pesme su ostale u tom tragu i ostaće. I ona pesma, kako ide, ta zanela me svetla velikog gavarada, svi pamte tu pesmu. Snegovi, ove zavijaju tako nešto. Da, snegovi beli opet veju. Pa onda pesma za sina da nađe majku, ne mogu nikada. I tako ima dobrih pesama. Ti za ljubav nisi rođena. On nije voleo da menja svoj stil. On se držao svog stila. Svi veliki pevači, umetnici, bilo da je zabavne, narodne, oni su se držali svoje forme. I to ih je činilo velikim. Žao mi je. Mnogo mi je žao što tako brzo odlaze. Mlad čovjek relativno. U kratkom roku odoše mnogi i glumci i pevači. Nek' me laka zemlja. I hvala. Svako dobro, dragi.